Od 1995. godine satovi su pomerani u poslednjoj sedmici septembra na osnovu odluka koje je donosila vlada. A pre 7 godina donet je novi zakon kojim je letnje računanje vremena usklađeno sa Evropskom unijom. Da li su sugrađani sigurni kako treba sat pomeriti, unapred ili unazad? Pomera sat? Znam. Kada? Ne znam tačno, ali sam čula. Ja znaš kako? Pomera. Da li se pomera unapred ili unazad? Ne. Unapred. Imamo nedelju, 30. marta. A kako se pomera, da li znaš? Pa sad, unapred. Ne znam kada se pomera, ali znam kako se pomera. Pomera se? A šta? Kako se pomera? Unazad. Između 29. i 30. Mada, sam bilo ono vreme kada je, kad sad nije bio pomeran napred. Letnje računanje vremena počeće u noći između 29. i 30. marta, kada časovnik treba pomeriti jedan sat unapred. U noći između subote i nedelje časovnike u dva treba pomeriti na tri sata. U Srbiji je letnje računanje vremena uvedeno 27. marta 1983. godine. Letnje računanje vremena u Evropi trajeće do poslednjeg vikenda u oktobru.